mene, kako bih rekao, baš me briga šta mi neko kaže, nego gledam šta mi radi. I to što radi, ovaj, nije mu na čast, niti mu je, onako, ne uverava me da ima neku zrelu, odgovornu misao. Pa makar se hvalio da nedeljom radi od 8. Radim i ja nedeljom od 8. I mislim da nije pristojno ljude prozivati da treba više da rade u zemlji u kojoj milion ljudi ne radi. Nego treba ih zaposliti. A to da morat ćete više da radite, to je onako jedna, kako bih rekao, jedna glupava pretnja. Svako bi više radio. Nema čoveka koji bi radio manje da bi zaradio manje. A šta ćemo s ovima što nemaju gde da rade? I šta ćemo s ovima koji da bi radili moraju da odu u neku drugu zemlju? Penzionisao se! Pa sad radi honorarno. Opasan je u oralnoj završnici. To što meni neko kaže da će bruto proizvod da poraste 0,5%, to mi ništa ne znači u situaciji u kojoj je sve ostalo i čitav društveni kontekst i sistem vrednosti u kojima je takav da najbolji đaci slede onaj budalasti, onaj bilbord, uzmi diplomu i pali. Beli Porsche. Tebi mogao da napravi probleme. Mi smo jedna, u stvari jedna tužna zemlja, dostojna sažaljenja. A zemlja ili narod? Pa zemlja, ne država. Država je groteskna. Ali zemlja u smislu i naroda, naravno, koji čini tu zemlju, ali onako, baš smo onako, ja se nadam, vredni sažaljenja. Mislim, sledeće, ima samo još jedna instanca, to da više niste ni vredni sažaljenja i da se jednog dana, kao u onom filmu o Ivanu Groznom, probudi samo vođa i vidi i pita gde je narod. Dalje, vrati se u stanicu, čekaj me tamo. U ljudskoj prirodi je da nađe nadu. I onaj pop kad nema šta, on Jariće krsti u onoj anegdoti. Ja mislim da je pozorište, a to eto sad neka bude i metafora opšte kulture, odnosno duha, da je žilavije, da je trajnije, da je dublje u ljudskoj prirodi nego površna pohlepa ili bilo koja vrsta manipulacije. I ono što je tu kvaka, to je da mora da se izdrži. Čovjek, mislim, ne može bez nade. Mislim, sad više nije nada da će doći Murta kad sjaši Kurta, nego sad je naša nada u nešto trajnije i nešto značajnije, dublje, važnije nego što je bilo ko od hvalisavaca i ovih narcisoidnih, ovih umišljenih, nekih samozvanih stručnjaka za pitanja ekonomije, vlade, obrazovanja, pa i kulture. Sve što za sad imamo, par očevidaca, nema opisa. Šta bi pisac pisao u vili sa bazenom? Šta bi pisac pisao? Šta bi slikar slikao na nekakvoj hacijendi? Pa ja, svi moji prijatelji slikari, to su najskromniji ljudi koje ja znam. To su ljudi koji žive, mislim, ni od šake pirinča. Mislim, svi ljudi, svi veliki umetnici, svi veliki značajni ljudi koje sam imao sreće da izbliže ili izdalje vidim, upoznam ili s nekima sam bio i prijatelj i sad sam, to su izuzetno skromni ljudi. Niko od tih ljudi ne želi da bude milioner. To je tužno. To je tužno što mi živimo u vremenu u kome taj elementarni, egzistencijalni minimum, koji je biološki uslov,
da nešto neko i nacrta ili iskomponuje ili odglumi ili ne znam. Da je ugrožen taj biološki minimum. To je onako etničko čišćenje sobstvenog naroda. Zajebaš me! Ne. Službene legitimacije batice, nikad ništa smešnije nisam čuo. Šta mislite, kako bi počinjale vesti u Srbiji kada bi se bavile pitanjima koje stvarno interesuju većinu građana? Pa, ne znam kako bi počinjali, jer ja bih prvu epizodu sigurno ovaj prvu propustio, a druge ne bi bilo.